Da, ali loši kvalitet snimka bio. Zato što je bilo ono maturan kod toliko i da smo se porizali. A, zbog interneta, da. Dobro, dobro. Dobro večer, dobri ljudi. 422. dan. Mir, dostojanstvo kao i svako večer. Tu smo. Danas je nešto ljepše vrijeme, pa nas je malo više nego juče. Na svu sreću nema ni maturanata. Pozdrav Čače, volimo te, nedostaješ nam. Još jedno dobro večer, dobri ljudi. 422. dan. Mir, dostojanstvo. Kao i svako večer. Tu smo, ne odustajemo. Pravda za Davida, pravda za Dženana. Idemo do kraja. Čača, pozdrav, volimo te, nedostaješ nam. Pozdrav za majku Suzanu, našu lavicu. Ja, ich habe hier
Dobro. Vrli pata. Jel da je? Pravda, Davida. Kad će biti do kraja, čak neće biti sam. Pravda. Pozdrav. Za sada još maturanata nema, nadam se da neće se ni pojaviti pred hramom. Večeras je elektroškola, naših Davida škola, nadam se da će pokazati svoju ljudskost. I nadam se da se učesti u bolu Davoru i Suzanu. Ali to je na njihovu čast. Svi smo mi David, samo neću nikada da shvatim ove ljude što prolazi svaki dan ovdje pored hrama, kao da se ništa ne dešava u ovom gradu. Ovi ljudi što su svako veće ispred hrama pokazuju koliki su veliki ljudi, koliko imaju srce. Evo, već je godina dana kako je pokrenut postupak, kako su bar naveli oni kao da postoji mogućnost da je David ubijen. Ali i dan danas ništa nije pomaklo se sa mrtve tačke. Sa tim dokazuju, pokazuju da su oni krivi i da je ćaća sve što je govorio proteklih 9 mjeseci dok smo stali na trgu, da je sve bio u pravu. Ja imam film, ja imam film.
Goga naša. Ovo su heroji našeg grada. Naravno, kao i svako večer imamo pratnju. Tu je par policajaca koji nas čuvaju. Malo sam ironičan. Samo jedno, ne znam koliko treba još ubistava se desi u ovoj državi da bi se narod probudio i shvatio šta se dešava. Ja stvarno ne vidim i ne razumijem, stvari, ne razumijem te ljude koji mogu da posmatraju njemu šta se dešava i kao da se ništa ne dešava, oni normalno žive, rade. Pa mislim, stvarno. Dobar je više od 9 mjeseci govorio na trgu i ni jednu njegovu riječ nisu mogli demantovati jer znaju da je sve u pravu. Thank you.
Oprosta i zaborava nema, ponekad znaju. Kao što rekao malo prije, večeras je matura elektroškole, Davidove škole. Sada ćemo vidjeti da li će oni biti dostojanstveni i da prođu, samo da ne se vrate pred hram sa trubačima. Danas se učestvuju u bolu jer je David išao u elektroškolu. Nadam se da neće, bar. Samo molim Boga svaki dan da ovi roditelji što prolaze da ne dočekaju sudbinu kao Davor i Suzana. To ne bi poželi najveći neprijatelj u svome. Jer njima što se dogodilo, to je velika sramota ovog grada da ubiju momka 21 godinu i da počinac ih vodi normalno ulicom kao da se ništa nije desilo. Jer su protjerali ljude iz države, znači Davora našeg. Pojedine članove grupe Pravda za Davida.
stvari. Samo da kažem jedno veliko hvala gospodinu Ifetu Ferragitu. Moje neko mišljenje da je trebala elektroškola čas da odbije okupljanje na trgu, da se ako su već slave tu maturu, da se okupe samo u hotelu Bosna i to je to. A sada, to je moje mišljenje, naravno, tko sam ja tu da sudim. Mislim da samo elektroškola, trebali bi sve škole tako da radi. Glavna ulica je zaustavljena. Mislim da su već krenuli maturanti, čuju se trubači. Samo se jedno nadam da neće svratiti pred hram. Jer bi to bila velika sramota elektroškole.
Da je. Ovo su naši heroji grada koji su svako večer pred hramom, ne odustaju. Ja jedno voleo da svako večer ima omladine, naravno koja prolazi, njemu se posmatra. To je velika sramota. To David je naša generacija, oni sjede po kafićima jer su 5 maraka da bi popili kafu. Krenuli su maturanti. Thank you.
sada će vidjeti da li će proći mimo hrama ili će skrenuti kao svi ostali maturanti. Ovi pokazuju kakvi su stvari. Skreću. Maturanti dolaze. Da li ove djeca slute da možda sutra oni budu David, jer u kakvom sistemu živimo ne bi me čudilo. Gradu, ko voda je mlad, može da bude David. I ne razumijem, u omladinu krenula leđa svemu ovome. Idu po kafanama, piju kafe, ne mogu doći 15-20 minuta, zapale svijeću. Svi se mi borimo za jedan cilj, da nama sutra bude bolje.
mogu jedno da kažem, da su svi mi David. Toliko maturante koliko njihove roditelje, profesore, direktore škola koji su sve Dodikovci, tako ih ja bar zovem Dodikovci. Jer svi smo mi David. Kažem hvala ovim dobrim ljudima što svako večer stoje ovdje, pale svijeću za našeg Davida. Koji ne odustaju. Koji ne traži izgovor kako će izgubiti posao, kako će ovo, kako ono. Već svako večer uz Davora i Suzanu. Koje naravno ovom prilikom pozdravljam.
Prekajte još snimati ovo. Velika sramota, jako velika sramota škole koju je David pohađao. Ne mogu da vjerujem. Pozdrav Davoru i Susani, volimo vas svi. Naravno, vidimo se sutra.